Baš mi zanima kako će da bude tvoje viđenje. Što? Hello. Dobrodošli ljudi na BioShock Let's Play. Ako nam se svidi ćemo da nastavimo sljedeće nedelje, ako nam se ne svidi će da ga prikoljemo. Jesi ti čuješ lepo? Jep. Ne. Dobrodošli ljudi. Što? Na BioShock Let's Play, ako nam pa se svidi se ćemo da stavimo. Čuje kako se zove. Sljedeće nedelje, ako nam se ne svidi. Pa ovde da... na ovo. To. Ok. To jest ne, uradila sam pogrešnu stvar, ali sad je gotovo. Jel tebi 60 FPS-a? Jeste. Da. Taman sam krenuo spavam, mislio sam da si me izdao da nema ništa od streama kad ono ovulacija u sekundi nakon obaveštenja. Ništa, I didn't want just the brightness, slide until the dark grey box. Tako je kako je. Tako je kako okay. Je. A pjot ciljiš? Easy, medium, hard. Medium. Možda ti treba trebalo hard? Da. Zar bi easy? Da. Nemam pojma broja što zveša. Lažem te lako je, bez tebe oko moje nije nikako, idi ne plaći. They told me, najjači, son, od tebe you're special. Daleko, u meni prejako. You were born to do great things. You know what? Jack with love. They were right. Meni treba moj ristić, bet. Dobar dan u kuću, loš stani može, brate moj. Loš stani, izgubljeno životinje. Željko Bošnjak, pozdrav Željko Bošnjače. Kaže, noćas ti se Gronik sprema za ishranu od četa. Naravno. Jer ovo je horor, a znači kad je horor... Ovo je horor. Pa mislim, nije baš horor u smislu nakaze, jumpscare-ovi, ali karakteriši se kao horor. Kaže, igraš jednu od mojih najmiljenijih igrica i dan danas ne postoje igre koja ima toliki utjecaj kao što je BioShock. Ovaj, to sam čuo i igrao sam, ja sam igrao Infinity zapravo BioShock. U svoje materine. Šta de? Mislim, ne da pičim sine, nego... Idemo se. Kad će Conjuring? Pa to je kam da pređemo. I to kam da... Ja ne mogu... Aha, sad mogu da skoču. Okay. Eh, odlično! A dobro, jebemo i ti majku. No gods are kings, only men. The door is blocked from the other side. Pa ne, nego sam ušla ovde mrkli mrak, rekao gotovo je.
In what country is there a place for people like me? Pa ne znam što, kakav si ti to čovjek. Što ti je ovdje? Izjašnjavam se kao horor. Kako mi je slatko sad nešto? Ja kašljam od subote, oči mi spada, nikad nisam ovako kašljao. Dobroveče za najbolje gročanske domaćine. Remaster sa Epika, da, da. U nekom trenutku je bio za džabe, pa sam ja skinuo. Science. Industry. Čekaj, samo moment. Ajde. Ima još neki. Iza. Potpuno drugačije kad mi je igra, ona zna engleski. Slušaj zvukove, ne, nešto, neko kuka negde, neko plače. Biblijski nebac. Čisto da znaš, unapred i ovdje ima po neki jumpscare. Ne, ali znaš šta je bilo, kao šta će se igra večeras, ja gledam kod mene na Epiku, ono šta sam se uzela za džabe, oću. Da sam se uzela za džabe i rekao, jo vidi, bio šok. E, super, sad ćeš ti to da igraš. Nemam pojma, apsolutno, nisam vidjela kako je zva igra. Predobra priča, ali dvojka je bolja. I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Da. Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, imam belongs to the poor. Onaj, no, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers. Instead, I chose something different. I chose the impossible. I chose... Kapiram da bolje podnosi jumpscare-ove neće biti mistero. City where the artist would not be insensitive, where the scientist would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, rapture can become your city as well. Što je Vare? Varioca. O čemu je priča o igri? Vidi, znaš koliko ja. Očekaj, sagura mi. All good things of this earth flow into this. Kada mi stvari na ovoj zemlji? Ne, neko kao dođe tu u grad. Taj varioc ima te igre pisane. Use, dobro, to fire weapon. Use the plus. Idi bre. Če ga ubiti? Čemo da izađemo? Begaj. Oho, oho. Al šiknu drog. Neki će te poginete, neki će te da se vrati. Šta je ovaj bog? Nema nikog peš kuće. To je žensko! Pa mislim, ja ne mogu ništa. Trenutno. Aha, mogu sad. Šta da radim? Možete.
ko hoću da ono moje vređa. Kaže pička ti materni. I don't know how you survived that plane crash, but I've never been one to question Providence. I'm Atlas, and I aim to keep you alive. Gde mi je riz? Žensko. Žensko. We're gonna have to get you to higher ground. Žensko. Take a deep breath and step out of the bathysphere. I won't leave you twisting in the wind. Jebaću ti majku. We're gonna need to draw out of hiding, but you're gonna have to trust me. A verujem ti, sine, ali šta da radim? If you are killed by the hostile, na, you will be revived alive and hold at this last Vita chamber. Aha, dobro, ovo mi je sin, dobro. Some of your health will be restored and you will always have at least a small amount of evi, šta god da je to. Vajić, grmi. There is no need to use or activate them. Dobro, ako umrem, tu će da me vrati. To je fino. I imat ću deo healtha i deo što ovog drugog, šta god je ovo drugo. Ne, ne, sikći, ne krkolji. Ne grgoće. A, bojem ko? Ma to sam tortu sad, brate, ovaj pocepao. Jebaću. A bice, pao sam, bebat. Ma de da nađem crowbar, jebot, ti mater, šta je ovo uzmilo? Wrench. Čuš mi. Big švedski. I'm not a bad person! Drži bre, idiote bre. Aj, idiotu! Nije tu Marko, dobro, ja ću, ja za njega ću volela, da štedimo. Volela bi. Za njega ću da nabijam pritisak u... u crevima. Da znam da treba da ide. Kaže, Mozare Điđan te se puno uželio, šalje ti puno pozdrav, gledamo te na TV-u i cepamo ledenog šta je. Dari, gospođa Mija radite, dani će gospođa Mija raditi face reveal. Super. I dobro ste raspoloženi. Ti si kupio Astro. Evo, kako nisam, već. Tri, ne jedno. Astrahar. Čuš Astru, insigniju bre. Gde si Stošiću? Gde ti ćeo? This little fish looks like he just had his cherry popped. Wonder if he's still got some Adam on him. Kljose. Vito, pozdrav Vito. Kaže, ja zamišljam mi u nekom got fazonu. Got. Jesi gotičan? No. Više bank. Dobro smo raspoloženi da te filujemo. Dok je moja sablja sekla, tvoja nije ni skovana. Tako mu kaže uopšte napadaš. Što smo do ovoga? Slezi. I can see light coming from his belly. Wait a minute, he's still breathing. It's all right. Ujo, što I know he'll be an angel soon. Pa ovo su sve neki koji će da mi jebu mater celu igru. Kao su me sad pustili da bi me mučili polako. Ovo je da ih upoznaš prvo da početak. Prvo da se vidimo malo nedeljom i praznicima, da se orodimo. Nice. Stani! Ne znaš ko te juri. Šta je ovo, jebem ti? Stošić kaže, kako se čini nova amnezija?
Nije loše, vrate. Ne, stani, stajamo! Ne znam što juri. Ne znam šta radim. Nije loše stole. Đora, gde si, Đoro, lutko moja? Aha, mogu prezvala, sve vredi. Gde si, Đoro, familio, be, bate? Abe. Ma kakav elektrobol? Šta radim? Jebem li ti oca! Šta bre? Neko će ti brati. Neko će mi napraviti sina. Pod svetlima kazina. Koristi točki sa mišu da menjaš oružje. Ne znam da me radite. Nemoj ti ja lebovu majku. To da ga dotučem, lik se raspoci. Dobro. Napravi mi sina. Sam igrao Dishonored, mislim da ne. E, Dishonored isto lepa igra za tebe. Ne pa šta radim! Medic! Šta kričem, shift? A tu te kanda baš dosta ganjiva. Tutaj kanda dosta, Jure. Kanda dosta. If you can reach them in Neptune's bounty, then maybe, just maybe. I know you must feel like the unluckiest man in the world right now, but you're the only hope I'll ever see my wife and child again. Go to Neptune's bounty, find my family, please. Mi u fazonu vrenčajte me sa njenom. Stefane, pitaj Mosra, pita Marka da li mu odgovara da mu doniramo za rođeno. Neki igra Outlast 1 ili 2 baš je fino kad si ti igrao. Ne volim da igram igre koje on igrao, to mi je ono... Nego ono se gadi tih igara koje si igrao. Pa ne gadim se, nego prosto mi je bez veze kad si ih već prešao, a ja sam gledala sve te streamove 100 puta. Znaš ti ne igraš? Ne igraš odvojeno, tek sad došao popitan. Zato što, brate, ne radi me baš oko. To ti više igra ono multiplayer, ono, više. U to karabal. Pa kakav je to horror, ti na početku rađeš utaku. Pa, a imam verovatno... Ja kad igram core, prvo propišam 10 majčinih mlehaka dok dođem do utokareve. Ne, ja sam navikla, šta sam igrala? A, onaj... Dok dođem do utokare, Laru, ja popušim 4 kare. Zove, pa sve na Q klikćem da vidim... Gde šta treba da... A ne, ne to. Ne to! Štefan, evo nekad iskreno nekad se vraćam slajd.
Sa Jovi Đoković je sinoć gubio 2-0 i rekao je bring it, na kraju je privelo. Ne troši metke, kaže ti Top Gear. Ovo je pitao kakvu sisu ima za tebe. Pa prestani da puštaš vodu! Jebem li ti osa u pičku! Aha, vidiš kako je kad se uđe u klonju. Kad od sve muki uđeš u klonjeru, bre, tjau. Ali u klonjeru te, bra. Gde si, jebem li ti majku, pičku? I ti nemaš ništa! Kučka! Bote Charlie usta. Charlie Brown. To uzmi pljugicu. Da zapalimo posla. Možda presede mi ova tri zaloga torte što sam sad pojela. Možda mi ustaneš. Ujebala mater. Ja vidim. Gledaj ovo, majko. Evo. Ti si savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova. Stoji, ću ja sam provao, ti samo učiš, ti non stop učiš. Ti i kad ne učiš, ti razmišljaš kako treba da učiš. Uvodeću bi od školanja. A gdje mi je onaj sad džoka? Znači bude kvadro, bit će. Dobro večer, Gojko s modro oko. Džoko s modro oko. Au bre, brate bre. Nije brate otišao kvadro na smetlište, bit će. Kako si? Dobre. Jebem li ti oca u pičku! Tamo reče, dobro je. Čuti da me pitaš uopšte. Još me jede nešto za nogu. Demologist, može. F1. Šta mislim o Miljivu Petroviću? Da sam žensko, radio bi perverzije sa njim, onako demonski on. Satanistički. Jesi ti igrao DMR 94. Nisam, to treba da igram, eto viš. To je valjda. Od 98. sam igrao, sad izašao 94. Aha. Urekno se, bukvalno. Da sam žensko, gutala bih mu kurac. Šta je ovo? A maska, bože, rekao neka usta. Ne. Kaže, Miljan, uči, testira, život je jedna hladna kučka za koju se mora spremiti jer neće biti nikog da mu da savjete za život, posebno ne neko ko samo češće muda i duva čitav dan umjesto da čita stoičke pije.
A budžet hvataš? E, vato moj, ako očekuješ da ćeš nešto od države da dobiješ, tu se zajebao. Država može jedino ti da nešto kad umreš, i to ako si imao socijalno. Pa da sahrana ne bude o trošku tvoje familije, nego o trošku države. Pa šta da joj radim onda? A, gdje je facecam? Ne igram ja, brate. Igra moja supruga. Šta je ovo? E pa evo ti ovaj brate, to je ti. Šmele. Gde je mer? Mani jak brate, to je on igra. Sam ja joj nisam završio, brate, jer je igra prejebena, brate, teška u pičku, materinu. Da, on ima burgi od 7 metara, ali ja ću s ovim francuskim ključem uraditi sve što je do mene. Pa gde mi je Ristić, bre, gde je Ristić? Daj, Stefane, zove Ristića, kaži imenjače, be. Čekaj, stani malo, sad čekaj. Dođe... Čekaj malo da pojedemo u toksu, se smiri. Pa što sam dođe, ne znam šta radim. Da ja pitam za neke komponente, bebat. Moram da ga odblokiram, ne vredit, ne dostajem. Država da uradi nešto. Imenjače. Au, brate. Ne mogu, blokao sam ga, pa da. Kvalitetne ljude blokati... Jel na 24 sata ili... Na 24 sata, da. Oći ja ti i ti da sam supruga, večera s ona, sutra ću ja. Sutra ja radim amneziju. Možda ćemo da igramo, bre. A da, Fall Guys. Oći još, da li ćemo Fall Guys ako se ne prispava? Kome? Meni. Sad ćeš ga vala igrati majici svoje. Dobro, tamo negde oko 11, pola 12, 12 će da krenemo... Oko da, pola 11, 11. Pola 1. Da krenemo u Fall Guys, brate, na Mosar kanalu, malo se žderem. Oj, nisam dugo. Arhangele, da li hoćeš i Štefane, da li hoćete Fall Guys da cepamo? Kako se zove, long gun, hvala, samo što mislim da ja treba još da stignem do pumparice i mitraljeza, zaista. Tak, ti da si se udala za Abadona, ti bi već imala pumparicu, 4 šatgana i, ja, i čovjek od 2.15 sa kurcem od 35 cm. Evo hoćeš ti lošte? Hoćeš ti lošte? Ne znam ko igra, hoću, ja sam za to da se svi družimo i volimo. Fall Guys! Gledaj Miljana. Kaže, hoće Aranđel, hoće lošt. Štefan, hoće da umre, nemoj da umreš da igramo Fall Guys. Miljan, ajde zovim osna Discord ako hoćeš da igra s nama i s ekipom. A ne, moj lošte da si takav. Kaže loš, pa sad neću. Strašno. Ja ću još malo na spavanje. Aj, šta je ovo? Šta ti je budalo? A brate, žurke neke, kafane, diskoteke, žurke, spavanje. E ne, lošt navuko na to i onda me odijem. Pa ne znam, ja sam samo s tobom igrala to, Stefane. Gle, Miljan. Nemoj se previše oko politike, veruj mi, ne treba ti to kažem i tebi, gajbotrno. Da igramo ja, ti, Kojot, Barbaurke, Vot. Invajto sam te. O, brate. Kada zajebavam, svi se ne mogu svakako džobam. Pa nema, svi ste vi spavali. A znam ja zašto sam mator i izanđao. Ubim li ti majku, pičku, mrš! Mator sam i izanđao, zato me izbjegavate.
Ti si pička, ti... Ne to! Starost je prelazna bolest, naravno. Kad sam imao 25, puca su igrali. Igrali sam sada. Pa udari je u glavu je tuci, jebem ti majku. Jebaću ti majku. Kjer, Skeletor, možda kako ti je žena jebeno agresivna. Šta? Agres, kaže ti čovjek da si agresivna. I da voliš što si agresivna. Pa i to, nemaš reflekse za Fall Guys, kaže Vosta. Daj da se makar pred kraj života malo poradujem. Ne to, ono drugo, ne to. Gde si dušan i cjom? Čekaj, Dule, si ti 78. godište ili samo ovako stoji iza banci se nos? Te si, Dule? Kad će neka nekaj džigrica ponovo da se smijemo? Ko lepše psuje, Mija ili Miroslav? Evo, Fall Guys ide po sloga na Monster kanalu, brate. Ako to nije rage, ne znam šta je rage. Sviđa mi se kako je znao, doduše samo malo još kad bi znala, samo kad bi... Ima nešto mnogo zabavno. Ko Fall G, Pumel Party se zove, mnogo predrkano. Čekaj, Pumel Party se čujem što je to. Pumel Party. Zašto koristimo ovo? Zašto? A godište. Pumel Party. P-U-M-M-L Party. A šta ovo neki japanski, neki... Kako zove ovaj... Šta je ovo? Da li sam se napila pičku? Ma, a dobro, ne ne. Napila. U redu je. O, Dragane. Yo, Mr. Shifty, jebote život, to ste. A u to bi mogo da nastavim, jebem li ti koja je ono igra bolesna. Ne! Kako ste se snuvali u dupe? A radiš! A otkud sam ja da znam gde... Kako smo se snuvali, žena? Tako što smo čekali jebemni ti lebac u pičku. Mušterije, kako se... Tako što obe volim u guzu. Armored Core 6, ne znaš šta je. Pa šta klikćem ovaj shift, jebem ti shift u pičku. Ko bi voleo da miriše Armandove tange što je nosio u tramvaju pre neki dan? Što su mu ostale kad mu neko pocepao šorce. Jebem li ti majku. Gde mi je ona struja, jebem ti struju? Dobre. Mak! U, medical. Ne znam gde idem! Ovo sam čuo za Starfield. Jesam, brati, vidio sam kako izgleda. Šta za nije nešto, brati, opičila igra, brati. Šta, zatvori se vrata. Nije da me nešto usrtala igra. Valorant mi si igrao, pičku materinu bri! Sad, odjedno mi si igra Valorant. Si
to neki kancer igra, mi se sveća. Kako punimo ovu struju? Umoran od noći, slomljen od života, na mome odelu tragovi od kiše, javi se ljubavi, ja ne mogu više. Pa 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 pa. Pa kaže. Šta? A ovo ja stuče mi se podvrnulo. Dobro. Otvori svoja vrata. I ja sam čovjek koji kuca. Na veli sluga što te volim, dam zarobljenik. Što ti možeš kod Juri? Šta? Ti kraljice. Ej, bre. Kad će Hidri izašao i drugi i treći deo. Nisam igrao, brati, drugi teđe. Koji broj Hitler? Ovo je novi, mislim novi, u smislu... Use emergency access route. Press M. Ja. Prešao sam ja, brate moj, drugi i treći deo, ljubite. Treći u streamu, a drugi sam, čini mi se, snimao klipove isto, kao što sam i... Ja. Traži te u kući, gde si nekad bila. Prozori su tvoji na čas, otvoreni. Umoran sam ljubavi, znaj, teško je meni. Otvori mi svoja drtatan. Korps, naravno, najviše ne korps. Jo, si gledao crtani baby korp? Baby korp. Crtani film. A nije bilo. Krenu mi jebem ti lebo u mojim. Rade Jurović. To je što, ne znam. Šta? Hekci Hiroji Bucar Fanda i njegove te... Kako te haka maj... Ja, Bože. Kaže, kako je ovdje nišanje, pucaj, sveća da sam igrao običnu verziju, bio šoke kece i nišan je bio teško sranje. Kako su tvoji dojmovi? Je bilo svak jedan task with left mouse. Šta? Idi bre u pičku, u materinu. Dobro. Ajde, probam ponovno. Žena, volim te. Šta? Volim te, rekao. Ma, super. Zašto? Ne treba sve da otkrijem, jeba, volim ja tebe. Znači te pući posle za ovo. Pa što? Sreću moja. Kako te hakam, jebem ti mater! Pivaj mi o njoj, prijatelju! Jer ti znaš da me boli! Pesmi nek me voli. Čemu da se nadam više? Stani! Ne znaš ko te juri. Kad mi srce nadu gubi. Moja greška živote. Hvala, Đoro Lutko. Pa da, da.
I zašto se sad opivaj prijatelj! Povežeš ulaz i izlaz. Bra! Prvo pesmi nek me ljubim, pevaj mi o njoj, prijatelju stari, nek zajeca žice, nek zadrhti srce, dok ispijem čaše, pevaj mi o njoj, samo ti me shvateš, prijatelju moj. Mam pa no ba na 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 Istinu od srca kriti, ali će u pesmi druže, ona večno moja biti. Ja dajem ovaj pozadinsku muziku za igru. Da. Pa uz atmosferu, znaš, da pojačam. Da. Ti što ne znam da sviram harmoniku s suncem, jebem. Znaš ko onaj na Insta ovdje što zabaci glavu u nekako uvijek svijetu. Kako je pukli struje. Čuti! Ne znam šta mi je rekao čovjek. Oho, oj, Thompson. Uzmi malo da presečeš. Kafu mi draga. To dođi uz kičmicu. I oj čoveč! Šta je ovo? Brate, imaš li u planu još kad snimati GTA trke sa starom ekipom, brati i u... Mario Džambas, teško da ću moći sa starom ekipom, zašto Futog više neće snima. Šomija bi mogao da uvatim za krgu i da ga dovedem. Sale oči, Jovanke oči, Cogu oči. Kažem, Šom, ja bi volio da uvatim za krgetinu ono i da mu zveknem dva šamara, brate, da shvati da nije biznismen, ko što se misli da jeste. Ali, ovaj, probat ću. A Futog neće, brate, Futog je otišao. Neki drugi put. Above all, do no harm. Da. Volim... Kad treba nekog da nazvim... Oh! Kaže follow the blood. Oj, dobre! Sinana. Vajiću, zašto ne voliš Sinana? Ne, ponašaš se viteški. Jej.
Mozare! Šta je ovo? Sviđa mi se što skupljam ovdje pare, a... Kako te stvore to make it? Evo, kako? Što Đora ušao u što si, jel? Đora ušao u priču, vrati, jel? Koliko udaračkih kvrgura može da stane u jednu sajad kulu? Bravo, Đora Lutko! Jotaro, kuje si... Stani! Jebem ti lepa! Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri! Ovo je novo! Hvala Đono, familijo, bretau! Mora si izračuna, brate, to. Moramo se računati. Joj, Bože! Ne može. Može. Ne. Moram te nastavi Horizon Zero Dawn. Kaže Marko, evo dvostručio podgledak i ne dogovora na polu. Pogovora bre, kako ne. Šta je ovo? Upavi želi igra Left 4 Dead. Da, da, da. To, to. Samo vi... Samo vi nađite neke bolesti koje ću ja da igram ovdje da se traumiram, a svi sede i... A nego ja da se... ...niseju podbradak svoj. Nego ja da se traumiram. Kolektivno. Ovako stara. Ti treba apsolutno se traumiraš. Ti si ovo započeo. Ja prepuštam mlađima u amanet. Koliko katra može stati u zamrznutog... Šta? ...babu. Teo se te pitam, Jotaro, da li si ti nekad igrao Bioshock ono? Da li očekujemo Payday 3? Ne verujem, nisam igrao, brate, ni keca, ni dvojku. Oh my! Če sad da mi je ovo nešto, ba da, gotovo je. Nešto. Ali ono što bi moglo se očekuje, Daymar 1994, koji ćemo vidimo kako izgleda sada. Što mogu da kupim, ja se izvinam. Svi sam prošli u 98. Machine gun. Rounds. Yes? Hello, go work! Sve, ja igram, nije bolest, ali ako nas često ruđe da igramo kop, ima se pretvori. To znači može da se kopa. Da se okopava. Ne razumem. Sine, nešto leti, a ja ne vidim šta. A neka. Pa umri! Mogu ovaj Daymar 94 mi se sviđa, brate. Baš mi se sviđa. U pičku svoje sitne materine jebote. Ne, šalila sam se. Ne zanima me. Sve zanima me. August 30. Pupička ti materina. To je izašlo. I gdje je sad ovaj... Daj će me! Smrdljivko. Ti si živ jebote otak svoj. Gle, gle. Ne. Koš. 20 evra je da kupim.
tvrdim da radi, da ne bude da kupim, pa ona igra u kurcu, vrati, ko što se inače dešava često. Ede, čekaj, otišao sam u tri pičke svoje materije. Andrew Ryan asks you a simple question. Are you a man or a... O, brate. Ako kažeš da hoćeš, nudim se kao finansijeri za poduhvat u vidu Steam koda. Ma ne, lako ću ja Steam kod, nego de muda ja da rađem za to, to ti meni reci. Šta, zašto? Mortary, jesi, mortary. Morto? Asist. Gde ja da kupim muda za to? Is there some law that says we must? To arms, to legs, to ears, to breasts. I'm not finished! Not any! You'll have to find some way to get through to surgery and Steinman. Ma majke ti! Stani! Šta? Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri! Lebac! Znam jednog klima momka koji bi zakleo tu kvrgu zubima belim. Ah, pa si. Ne znam što mi ovaj čovjek priča. Gdje treba da idem? Jovanović. Pa uzmi to. Gledam da mogu ovo da kakam. Ne znam, Dejmar, brate, ono nisam prešao ni... Ni ovo, brate. Seven Nights Ghost Baldur Gate, šta je tu pičko? Ništa malo. Što to? Easy Ride Phantom Bridge. Znači to je ništa. Ko ovo igra? Svaki put šta? Stefan Ofristić. Aj, aj, maj. Hello. Disportive, vred. Dakle te čujem, jebem ti leba. Ne. Demo u ono. Joy Lart. Yo Vilele. Yo Vilele. I napije se. Od sve muke se napije. Sluškav se. Majko. Ovdje ništa. Sve u pičku. Hoćeš igrati nove Silent Hillove kad izađu pitati? Naravno, brate, pa da dočekam. Šta radim, šta krljošam, gdje? Gore? Šta mi jede? Šta ti brije? Oh. Znači kako donacije uši kidaju kad Mija igra, kad on sedne, fino smanji iste. Nije tačno. Ovo sam isto, sad ubacio sam nove, sad glasujem. Do, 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 mali. Nije bro. Nemoj da mi praviš ovdje nemir u kuću. Da mi kršiš mi familiju. Mogu ja ovo nešto da skrcam jedno? Tu si nakrši leba. Leba da si nakrši. Pa kako? Šta treba da radim, jebote, lebo? Jebote, Dejmar 1998 ubi Bože ocena ne. Dobro. Ispade bolje 94 u 98. Na kurcu ga nosam. Čekaj da je...
Bukvalno... Gdje je ovdje on? Ne jebeš 8 sati, brati. A igram sa cupi. Dobro, zapravo ima demo, jebote, igra ima demo, brate. Uvijek provodim kako šljak jenze bite. Silent Hill 2, 29. septembra, čekaj. Ne! Brate, na Steamu piše coming soon. Vatreni plazmit za topljenje leda, odakle? To te Monster gricka svojim zubićima. Traži skuplje džubri iz kante, ima svačega od hrane do para. Ovo je Briber Zoknem za okolane u zemljidu. To je Briber Zoknem, bre, bez toga ne možeš biti u kola, bre. Dobro. Odakle mi... Ti trebam ti kaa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 a
Samo da ne budu smradovi, brate, da ovi iz Konami i da krenu da lupaju copyrighte na što su znali da rade. Mater im jebe. Na Instant Gamingu kaže 29. september, opa, lupo! Da si jebem ti mater! Ko što je to reći? Dobrih igara će da budu pičku mater. Ovaj deo mape ima više delova koji moraju se završiti, u drugom delu imaš vatrene. Koristi mapu. Ju, vola bi još i da znam da... Šta da radim? Čekaj, ima na Kinguinu jeb. Gde su preorderi? Starfield, taj pa nije Starfield više preorderi jebote kad je izašao pičku mate. Jedan savjet, jebeš kupovine igara kad za 100 dinara imaš PC Game Pass, imaš baš dobrih day one igara. Da, ja volim da si imam, da mogu da pozemim neku kad za koje bude trebalo. Nije mi to, vrate, kad nemam, mislim, znam da i ovo digitalna faza može samo da mi uzmu Steam i doviđenja. Samo onaj debeli kreten. Direktor Steam-a, kako se zove, samo reši, kaže, e, vidi, Mosare, sve ove igre što ti imaš, brate, više nemaš, pazi, ovo, sad imaš, pfff, sad nema. Ali, znaš, nekako, kao, jača mi fora da imam tu, kao u Steam-u, sa mogućnošću da će nekada nestanu, nego ovo i da nema. Jel to to? Ne,
kidu klebu pepeljku. Jebem li ti majku ja u pičku. Mi izlaziš iz groba. Iz groba! Pa kad nema niko da mu kopa rake. Nemoj se napijati, ovako ne znam šta radim. Neko pucao na. City Skyline mi se igra u pičku, materno to već. Bitno. The crew, majke ti. Novi. Šta? Nova igra, The crew. Tak. 0451. Bože! Koliko čovjek može da bude vrljav? Šta? Šta imamo? Begaj! Darling! Fuck off, darling! Karli. Umri da mogu da se opraši. Thank you very much. S ovim sad topiš led i pališ neprijatelj, izbjegaj te kamere ili kad ih... ili ih uništi pre nego što te spazi, inače dolaze dronovi dosadni i zajebani, izlazi iz mog groba. Gde si, Hrvoje? Nemoj piti, gubiš Iv. Ide mi rođendan uskoro marta, znam da je to za 7 mjeseci, ali već... planiram da mi donirate neku konzolu. Da li da mi donirate, bote? Ide rođendan marta. Kaže... Marta? Pa to nije uskoro i ha, imaš još ti da se načekaš dok se... Evo, ovo što ja još ti doniram, ovaj Dendy, pijačni, ovaj, mislim, pijačna verzija Sege Mege. Dendy Čirilicom. Lies of P. Aha, vidio sam, vidio sam. Gde si, Ribičić, lutko? Oh, te lebat, šta je ovo? Znači, zapaljena, gori i puca u mene. E, ljal mi, brate, ali zato Epic je napravio Unreal Engine, jebi ga. Steam ima onaj njihov source koji nije za kurčinu. Kako bre? Mislim da Epic samo od Unreal Engine-a može i da živi, vrate. Svaka igra se pravi u Unrealu. Šta? Kako ću odigrao ovaj Neymar? Ne! Neymar. Neću lijeka, ni ljekare. Zovite mi, Neymare. To, sad. Ti si već i šotku našla, jeba. E, debre, sine, ja igrao 3 streama Resident Evil-a prego što sam došao do pumparice. Da, režljivo ova igra. Znači, dijelo je prvo krećeš turpicom za nokte. Da se biješ pa da dobiješ... A, one su kritska. Onda dobiješ šrafciger pa dobiješ polako... Sad si pokupila i tu za instant hakovanje. Iskoristi samo kad je nužno to za hakovanje sefa da ima jako korisne stvari. Kako ja mogu da znam da li u nekom sefu ima jako korisne stvari? To je moje pitanje sljedeće. Kako ja mogu da znam?
unapred volim. Pa nemoj da se alkoholišeš, jebem ti majk, tle. Sulj. Dobre. Dao bi se svaka igra u Source 2 engine-u, ali neće jer Valve uzima 30% svake transakcije. Pa, kad im zinula bulježnica. Ajde da se ne lažemo. Source engine naspram Unreal engine-a je smešan. Sa Unrealom možda se poredi eventualno, možda Unity i CryEngine. Source je vres mi uvijedno. Ne zaboravi na save-a, u save-ovima uvijek ima Japonija. Bote lebac. Ovo ti je živan simulator. Propere mnoge, evo. Se desilo upravo. Znači, osjeća se na neki podrum, evo te. Znači, niko ništa. Treba da opere mnoge. Pa, ovaj. Noge. The flowers in spring. Sviđa mi se igra. Bezrečno je bolest. Nadamo se da je moguće će izbaciti Half-Life 3 sad kad imaju novi engine. A, pa evo izbacili su Half-Life Alux. To im je bilo... Znaš kako oni rade? Kad god izbaci novi engine, izbaci neki oblik Half-Life-a nešto. Tako z njega pokažu moć engine-a. Što je Source sranje? Nije sranje, brate, ali nije... Nije izbliza kao Unreal, brate, ko poredi sam. Ne da stiska shift, ovde nema da se prči. Oj bože. CryEngine je trebao da bude najbolji. Najbolji da onaj glupi Turčin što drži Crytek nije prodao bulju Microsoftu. Pa ih ukanalili 2013. Umalo da... firmu ugasio. Delta Force. Jo, jesam bre, evo te Delta. Black Hawk Down. Black Hawk Down sam igrao. Što bi mogo da... Jo, paleo! Pa udri ga, jebo mu, ti mater. Kad već ne mogu da ga... Tako ti treba. Revival to the chamber, da. Empty. Čekaj, gdje mi se pali? Ovo, to sam već.
You are gold, gold. What is the most vicious obscenity ever perpetrated? Marko, može, može. Svi automatski turati se mogu privremeno osposobiti s strujom plazmom kao i kamere senzori. Dobro, jo! Gdje si štume, bata, šta ti vrede? Nemam pojma šta mi jede. Se tripuješ ili ti stvarno jedeš? Pa, za roku se tripuješ. E to voda, šta je? Ne, brate, voda i alkohol. Znači, prskaš se alkohol zbog što se tripuješ. Da. Znači, ako me ujelo, uvijek se zove da će prestane da svrdi. Pa tako, to je nešto, brate, onda to je neki, to je užas, to je strašno. Možda su stenice, možda se gubaju. Ljudi pričala dete nekon. Ma gdje da žurim jebote lepas? Ovo je više o gaming kompaniji Tencent. Ma oni su... To je gaming kompanija, vrata, to je ono... Gutač novca, bro. Bolje njih kurac za gaming, oni samo... Gledaj gdje su pare. Da, posto cepamo Fall Gaysevi. Ja toliko igra, igara imam u planu, brate. Ja bih mogao streamujem non stop, stalno, brate. 24/7. Što bi trebalo da radim? Toku da stima. Ne znam, ja malo. How can I help you if you won't come to me? Se nekako malo sprštimo od kurca. Se presatam prvom. To da. Prekokat. Prvo je to tamo pokucaj ništa za nešto tešno pokucaj da... Aha. Dobro bravo što... Catch grenades and throw them at the... Aha! Aha! Dobre. Haha, pička ti materina i tebi. Mobile forces nisam. Tamo lepo se mi napiše. Evo, to je mislio o bosanskim influencerima. Mene zanimaju vitezovi. Samo vitezovi. Idem ti lebat dopadni. Bill Jane is not my lover. Just ne mogu da verujem, kaži čak. Mobile forte. Da. Nisam vratila. To sam da lepo da zapalim samo i da završim. Ne! Nizam be, abe bate be. Igao sam Delta Force. To kao bude zamjena za Hunter. Black Hawk down.
odnosno Julo. Jamsulo. Notex 135, šta ima nekada kada je srpski, bosanski, hrvatski fonsera? Ma nema bre, brate, nego to je fora, reka interna naša. To se zajebavamo. Na TikTok jedino možeš da dupe prikazuješ za followere ili da streamaš kako se psuješ sa drugim narodima i narodnostima. Gdje na TikToku? Nema facecama zato što ja igram. Čekaj bre, evo mater, već. Kad će da ubaci ove po widescreen na TikTok da se osevapim? TikTok. Streamala si na Mozart kanalu, ono sa vampirima u Pragu, Battle Royale. Da, da, da. Sam to na Mozart kanalu gradio. Ja mislim. To bi mogli opet ono. Pa ne znam da reče Deni da su nešto... A da, ugasili su se broj. Pa mislim, nemaš, brate. Pa ti je debil. Nemaš, a? Pa mislim, Battle Royale važi, brate, što će praviš 5000 ti Battle Royale pucu. TikTok, gani... Lijo. Dobro, how to stream, ja ti će me naučiš how to stream na TikTok. Imaš bre full screen na TikToku. Pa šta, kako da ga rotiram telefon, šta? Pa jedino, brate, snim ono, normalno pa da ga objavim položeno. Pa onda nek se gleda rotiram. Kako su tako neke stvari otišle u kurac? Bez veze. Mrzim telefone. Look at you, idiots! Look in a mirror! Look in a mirror! Not my patient! Jebote, ušao sam na TikTok, prvih 5 klipova me je ostavilo bez teksta. Okej, kako je Wi-Fi, brate? Ne da... Čekaj, bre, stani me sa čekaj. Da, face cam dole i ovo gore, brate. To je fora, znači. Jebeš ti to u dupe, kako to se stavlja. Ajde, lone, lutko. Au, brate. Kaži, moj imaš 1000 followera da bi mogo da live-uješ s upevnom kamerom. Ma dole i to, ajde i da skupi 1000, nije frka to, nego, brate, znaš šta je problem? Call updated, open the emergency access, dobro. Problem je te, brate, kako streamujem, brate, uspravno jebote, pa to je svetogrđe. Ne, portret, da radim stream u portretu. Kako je ovo? Ajmo u testericu da uzmem. Jedino streamujem onako iskrivljeno za 90 stepeni, pa onda ko gleda da gleda... Da zvrcka, evo. Da ovo rotira telefon, što verujem da baš boli kurac. Koga to radi? Ne mogu nikako, ne mogu da svarim, brate. Portret, fotografije, snimke.
Aj, fotografije mogu na portret, snimke, ovako. Ne mogu da stvarim to niko. Ne mogu zbutiti. Ajde, jebem ti sve. Sve bi zgutu Armando i ove tange kad se vrati od šalua, nego što bi gutu portret video. Skjaš sa Bog, kao Lara Croft. Jesam, brati, to sam teo da streamujem i streamovat ću malo kasnije. Da li ste igrali Sons of Forest? Sa Jovanketom sam igrao, brate, Sons of Forest. Ne. Poslije pitaju što je mrze, snimam TikTokove. Tripod ne može uspravno držati telefon, još moram da udeljem 3 km. Na ne cijelu god. Bukvalno. Dobre, prva pomoć. Ali sranje, majke mi. Tamo smo utvrdili kao nacija, kao civilizacija standard. Onda će mi ja streamovati dok ne dođe do 1000. Šta bre? A? Beš. Da. A znaš što je još veće sranje? Ne možeš da povešiš kvalitetnih automatskih TikTok podešavaju na osnovu tvog interneta. Au, brate, rođe. Ja si vodnje na tvojem žigulje katalcija. Katalcija. Katalca na sanke. Čekaj! Katalca na liža. Što ja kažem, čekaj, boli kuva. Žiguli guli. Realno. Čekaj što je? Pa rekao što ja njima vičem čekaj dok ih zapalim, ono... New combat tonic. Ja ne znam što se zavljajte, smožete da se znači šta? You have picked a combat tonic. Combat tonic makes you better at dealing and resisting damage. Dobro. Dobro. Ili imam i ja TikTok i da li tamo ima facecam, naravno. Obavezno, ja sam cijel život to. Ja sam uvijek želao da imam TikTok nego majko volao, nemoj ko zna šta radim tamo. Vola si što luče, žiguli ili zaporožec? Zaz. Stavi Subway Surfer gameplay na donju stranu da ne izgubimo pažnju dok gledamo stream. Šta kaže? Stavi. Subway Surfer gameplay na donju stranu da ne izgubimo pažnju dok gledamo stream. Šta je Subway Surfer? Beži u pičku materinu, ja zaboravim ovog mentola. Ovo se tata. Jebem li ti majčicu u pičku, šta mi sad scene prikazuješ? Baz, maz, vaz, zaz, uaz, laz, kamaz. Jebem li ti... Belaz. Što? Jer bi snimala kako plače žicu crna. Zao prašinu. Dobro si živo ljeta, ovo bi smjetno je. To se tovariš. I Lada Niva. U našoj zemlji bio Laz Patriot, aha.
первые версии были неплохие, потом стали делать срани. УАЗ Патриот. Ну что это? УАЗ Патриот. Choose between to rescue the little sister or harvest her. If you harvest her, you get maximum Adam to spend on plasma, but she will not survive the process. If you rescue her, you will get... Красивая машина. Да немой да пьешь и да пушишь. Дал си боли кухар от господи мир, лису. Ово си да ако своих сина и Хасуа боли владаш материя. Па зашто većinu Хасуа она измислила? Kažem, čovjek pita da li sam bolji kuhar od tebe, ako nisam. Ni približno. Imam akciju da ako svih silnih hasla bolje da... Pa to definitivno, samo... Ne, ona je smisila u većinu hasla. Samo ona neće. 80% hasova su njeni. Mašina što bi jezdić po poljem agromnim lužem. Pa daljinam i pa vzgorjem. No da mi mnogo tu dahćeš. Žaj, nemoj da mi... Kakaja Lada X-Ray? X-Ray. There is another little sister I had. To get the... Možda je ga ukupiš. Da. Mosoran, se ti sad odigraš polo ili Mija, jer ako jeste Mija, onda imaš pravu ženu. I pa pravu ženu. No. Ti si se... Ja sam se jebala u dupe. A što mu ne upiš Cypera u dupe, brate? A što misliš da dođeš ti da mu upiš Cypera?
da li ti razmišljao o tome? Što? Kad odeš ti da mu... Samo čekaj da ti okrene leđa i onda priđeš polako i s dva prsta ga iscepeš. Mhm. Eto možeš ti, pošto si tako pametan. Koji mi setup ima, setup ima žena? Procesor Ryzen 5600 i grafička RTX 3060 od 12 giga i 16 giga rama i... Šta još imaš, Ivo? MSI, matično, MSI, Tomahawk... Ne, MSI Mortar Max B450 Samsung 970 Pro SSD od 500 giga Seasonic napajanje od koliko vata ti napajanje reklo? 700 vata, tako nešto. Neki Seasonic, ne znam koji je. Focus, da, Seasonic Focus nešto, 700 vata. Kućište Cooler Master Q300L. Ono što sam ja imao za, u slivnih kompofa sam dao njoj. To je nedavno uvalio. RAM da ga dam, je imaš Fury, HyperX. Fury. Tamo. I da, naravno, Cooler Master. Lađenje je... Ono. A da, ti si pitao setup. Monitor imaš, ko imaš monitor LG neki, ne znam, 20... Jebem. 2 inča. Kaži bre, smrdljivko. Ne, 23 inča. I drugi monitor što ima je... Aj. Nešto na, bre, šta piše tu, bre, dole? Na moritu, u drugom. To je neki. Acer, Acer je, bre. Zna da je nešto na. Miš, Fantec, tastatura Fantec. Sisica Fantec. Sisica Fantec, zvučici Fantec. Mikrofon. Ne znam, big mikrofon imaš. Gdje ću kažem. Ruku koju posjeduje Rode, ovo što sam ja imao, Rode PSA1, pa sam dao njega svoju drugu. Te idem jebem ti lebovu majku sad. Zvučnu karticu Behringer Euphoria nešto nešto, ne znam, UX, tako neki kurac. To jest ne zvučnu karticu, audio interfejsom. Majku ti jebem. Obični prelip. Jel bio zristić? Nije, brate. Koji telefon imam? Ima neki Sonyjev krš, brate. To nije telefon. To se ne može nazvati telefonom, što je. Ali ću kupim bolje. Ne, nego ću ženi kupim bolje, ja ću uzim njenu. Jer ja ne želim da imam nove telefone, samo polovim. Ja bi stvarno volala... Da znam gdje već treba da idem. Aha, ok, znači tu treba da idem. Na koliko je brat ne spodeš i monitor? To je već... A nemaš ništa od MSI-a ono. Ima od, ona ima od MSI-a grafičku i mat. MSI B450 Mortar Max. Ne! I... MSI RTX 3060 Ventus. Ne! Gra. Ne!
ćemo MSL. Gde je sad ova mala kurva? Sitna kučka. Mater kurvinsku. Jebote veliki tata. Nema slobode čačak, više ima dole, brate. A ova? Znači, negde u pozadini neka bez gaća priča. I bez... uvija se. Što? Pa zato što je takav glas. Znači, ako se ona sama sa sobom ne vata, ne znam šta se dešava. Pa gdje je ova mala jeboja otac ovaj? Ko je ova? Tu je sloboda, brate, čeka ovaj... Čeka pravi trenutak. Sa vama ulazim. Što ne mogu da uzmem? Dobro, ovo sam sve uradila. Imam menstruaciju, veruj mi. Kako se zove, ne praviš takve zvukove kad imaš menstruaciju, nego legneš na pod i moliš se Bogu da umreš. Ja se nikad tako nisam osjećao. Čudo to. Ja nikad nisam ni dobio. A, šta ćeš? A ko, šta je ovo ovde? Da li su to ove male sestre? Stani sa čekaj. Jesi još to nekom vašaru pre... Miš da se sestre nakazuju to? Da. Sve nekom vašaru pre neki dan čovjek što radi na vrteški otišao pije buraze, nisu mogli pola sata da zaustaje vrtešku, pregore i motor posle. U, brate. Gratis vožnja, brate. Ne, meni ovo pokazuje. To mi pokazuje. Pa gde je ova mala kurčeva sestra? Drolja. Mrtva. Ne, sikće mi. No daj, nemoj me jebati, brat. Pa ko je ovaj sad jeboga otac? Čekaj, bez strane. Okej, okay, stani. Dobro, to. To nije problem. Samo jedno stani. Aaaa, to, to. Šta moja? Okata Luna. Da tu bi. Kako koliko? Kažem da me neko jede. Kroz tu rupu dobro. Dobro. Ubudit šarapke da dobro.
Слушай вас. А кто то режет там? Ili valja nešto igrica? Dobra je, dobra je igrica, samo ja sam... A što ovaj, ovaj s očima ne dođe da burgija tu što? A, a. Pošto nima burgiju te, s kojom bi mogao te početi burgijeti. Od judo. I mean Drilda. Da li Mia preferira mačke ili pse, nekako mi daje vibe da preferira pse. Mačke. Mačke. Thank you, mister. Hajde da vidite u pičku svoje materine. Kako dete, bro? Vidu u pičku. Čekaj, su to deci ili su lutki, o šta je to? Pa što svršala je boss u igrici. Jer je to igri glavni problem bila municija, toliko retka i skupa naopako. Evo ovako. I'm in Driller. Mene sad interesuje. Ja mogu sad veše da odem s onim u tri kurca sve. Ako se setim da je to bilo. U mjenja doma gazova je plita iz Bjelorusiji. Tako je čustva. Što kakoj ta moment iz nje pa idiot prosto kak prosto tak gaz vzor vjotca pol doma. Me zajebava! Vzor vjotca pol doma. Aha. Dobro. Kod vas je gaz jeftin. Mogu li? Žiguli. Aj joj. Stojilo tavo, tavariš, gas u vas. Dješovaj. Ne znam šta. E, nemaš ništa. Kad ćeš igrati neku igru u kojoj voziš, a pritom te neko gajda dok bađeš kola. Dok bađe ili buđe. Ne bađe oni cakana, nego buđe. Pa dobro, s obzirom koliko... Znači, mi je spašala te sestrice umjesto da ih ubije i pojača moć. Da. Da u prošvarcu volo si žigulija preko Bugarske. Bogati u toj igrici šiklja samo voda iz cevi, svi će da izginemo u vodi. Hoćeš otići ikad kod Mićine domaće kujne, tu je vlasnik izumeo Karađorđevu. Hoću, čiji kupim auto. O, ne. A to ne možda...
Najde. Kurca. Наше семья не платит деньги за газ. Опа! Газ здесь очень не. Дорогой. А дай мне, мы заебалась. Если бы я хотел покончить со собой, я бы сделал себе, потому что это было бы невыгодно. Что? Он не может, как, где? Пробовала одна там. Умречу. Потому что Газпром один раз сделали ошибку, и мы платили очень много денег. И они извинился, и теперь мы не будем платить еще 2 года. Что вра? Ёпта вахта. Что ты же мне кажется, я хелт еда не мам еще. Заебалаш. Файн. Запрыг с усрани. Газпром напрыг с усрани. И моли су да плате овај неку штету и онда ви да се избине да ли им газ за дж годинама да ходи. Боли ги курцу. Овде би ем платио штету, ем би још морао платим што сам платио штету. Мене дистрибуција разјебе све уređе по кући болих джок. И стигне ми уредно рачун за струју. Да. И онда како се зове мораш да... Их молиш, да, како се зове. Мора поправим, па да рефундирам онда, е. А одакли паре да поправим материн, јебе. Можеш да поправиш, како се зове, па да покажеш рачуне, па онда, ако ти прихвате, овај... Јер мора од сервиса, званичног. Ево онда, како се зове. Давай ја тебе трубу к твојему дома с газом сделаю. Прямым путем. Умри, печка, ты... Воет ветер из горней трубы. Та-та-та-та-та. Я да се упишем, брат. Чё, как хочу. Я же, бля, упишу. Боже! Что? Sad mogu. Ja vas molim da pinete poruku u Facecamu ako hoćete da preživim još koju godinu, verujem i ostali. Nema Facecama, zato što ja igram i... Opa. Šta? Što je... Leš. Što je su veš na terasi. Tonic Speedy Hacker. E, vidiš što je fino. The most popular of the hack. Dobro, Speedy Hacker. I have picked up. Dobro. Jebem li ti majku, pičku!
ti majku kurvinu, koliko je sati? Gotovo. Gotovo, igra se Fall Guys. Pola 12. Ajde. Čekaj, ure, stavi, evo izlaziš dok ti ne završi. Ljudi moji, slušajte, slatki, slušajte sad ovako, kanal Mosar. Čekaj, zabavljaj narod dok napravim stream, sad je brimki lebac. A čime da zabavljam? Svojim glasom, svojim šarmom. Šlogiram ovdje. Igra još dok napravim ovdje. Bolje na terasi su veš nego u fotelji nanin leš. Piči još dok napravim ovdje. Lebac. Odvališ mi pičuće. Ma moraš. I za to daga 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 daga. I za to daga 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 daga. I za to daga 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 daga. I za to nisi dovoljno brzo da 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 da. Chomper's Dental Office Key. Pa gde da ga nađe? Bam bam bam, zato daga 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 daga. Ču još li da nam tegnem ovog mrtvog? Sve vas vidi, sve vas vidi, svemirska policija. Nek se čuje, nek se zna. Kako nigde nema ništa, jebem ti sve. Uzem i tebe, sam gledam ti to. Devke me vole. Sjećam se kad sam bez u škole. Dobre. Devke me vole. Kaže ovako, brate. Kao zove Fall Guys. Jebate mu nauči ko spiša ovo. Ma daj da odključam sada te bijem, jebem ti. Sve tu! Ne, tek sam otvorio belo vino. Pokaži žena u ga širiš i kad će podcast kod muđe na majici za merče da se stavi. Može. Sve sam potrošila što sam mogla, što mi je pogao zunike. Sve sam skrcala. Gema mahilavu petu! Ja hoću baš tebe! Tebe baš, te kose ko u crne, velike i zrne da mi daš. E, opet oči... nešto, opet te zere. Ne, nego oči kao crne, velike i crne da mi daš. Hvala G. Guus. Mosar. Hvala G. Us. E, se to ragija u ovoj igri, vjerojatno. G. U. Us. Ragije. L-L-G-U-S Gus. Da je neki klik već. Fall Guys. Da, da što. Da, vrate, ne znam. Fall Guys. Pomažemo. Čekaj. Pomažemo prosjacima po ulici. Fall Guys, Fall Guys, ne znam, šta je ovo? No.
Čakaj bre, stani bre. Lupamo ljudima cajpere u Rajićevoj. Što? Molim. No, ništa što to pravim da bude kancer. Dodatke malinih ćelija dodajemo s tim. Kaže ovako... Pratioci... Šta? Dobro... Ne to! A ona kaže ne tu! Pa šta brate, znam koji to ne uzmuči. Odlično, nikad se bolje nisam probudio. Majde, dobra igra na priču. Naprijed. Ali nisam napravio green screen. Gde ovaj chat odavde u te pičke, tvoje mate? Gde ziraš? Nemam čovječa više ni chat. Dosimljeno. Što tako je Fall Guys? Eta... Kancer... Kako se kaže kancer na ruskom? Jesi mi realno? Ajmo. Eta igra dla djecej. Для... Секундочку. Ой, чуде, врати, стрим Fall Guys, сад, кад се завуши овој, док една местни игри скин, па ће буде фейскем, јеби га оно све у фулу, врати, да не буде оно, разумеш? Добро то, окей, е, чеки сад, то је овај стрим. Овај стрим се овде може се угаси, добро. Šta pitaš, šta je Fall Guys? Eta igra dla umstvovana od stalih djecej, tovarić. I gde je sad ovo dete? Gde je dete jebavne ti mater? E, rak mozga. To. You're wounded. Ne... Ufći mi... Ne ufći mi crni jarče, odvojim ti iz kurca pače. Kamu, absolutno. Kako sam ja stigla, jebote! Emergency. Ma daj, druže, pa koliko njih treba da ubijem, jebem ti sve u pičku. Čošak me sateraj. Ovdje, ovo sam odmijek. Ušla u sobu. Znam da imam različite vrste municija, ali trenutno nemam ni jednu vrstu municija, pa mi ne znači ništa. Koliko čuješ prava domaćica? Dobro. Da. Pošto niko ne psuje, pa sad evo ja prva da... Prva ikad. Pa se čovjek prenerazio. Da možeš ribora. To. Verovatno.
Da. A pretpostavljam da ja treba tuđu decu da vaspitam, a ne roditelje. Pitam samo moju decu da budem imala. Ana, gdje sam našla? A, da, ovdje sam se saterala samo u sobu. Ti misliš, ženo, da nije pravilno da neko drugi uživa u seksu, a ti da vas pitavaš decu tu? To da što je neko drugi uživa u seksu. Da. Pa umri, jebote, otac, to. Ne, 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 ne. Ako bi ti mogla sada dođeš i ti da mi se... Da ne kažem. Bože, gde sam? Da nema ovo da se healujem. Svrlo mi sad podsjeća ko ono ti stošiti što ste se vrteli oko ono okolo. 7000 puta. Ej, ajde ti kad budeš to. Slobodno, čekaj, da sačuvam i... To je to. Ne budu izlaziš sad, čekaj. Ne izlazim. Gde mi je taj Fall Guys, na Steamu ili na Kurcu? Šta? Meni je na Epiku. Na Epiku? Jo, nemoj samo da nam je sad na različitim stranama svima, da ne može se povežem opet. Pa, brate, gde je tebi tu i meni? Evo ga, ljudi, ovo je, brate, stream, premješćemo se tamo, brate. Ono, brate, zato što ono jebi ga, ono, te vra. To, to. Gde je Mosar kukurca,